Još jednom dobro nam došao, Veljko. Bolje vas našao. Evo, za početak mi odmah da saznamo od tebe, jesi li spreman, kako teku pripreme, 9 mečeva, 9 pobjeda, ovo je 10. na redu, pa mi svi očekujemo da se ovaj niz nastavi. Pa ja sam otpočeo ove pripreme na Mladi Kavkazu, gde sam doveo formu do sad neviđenog nivoa, ne mogu kažem svetski, ali ja nikad nisam spremniji bio. Tako da se nadam da će se isto to i pokazati u ringu 22. jer ja ne idem da se zezam i da boksujem runde, ja idem da ubijem čoveka. Marek Prohaska je pokojnik, da tako kažemo. Da li on sluša sad? Mislim, sigurno će čuti, neko će mu preneti ovo što ti govoriš. Da, pa ne bi da li slušali, da li će čuti, mi ćemo se sresti u ringu svakako, tu nema nikakve priče. Kako znaš, Veljko, da si spreman? Kako to osjetiš? Ti kažeš nikad nisi bio spreman. Pa ne, bio sam spreman, ali nikad ovako nisam bio spreman. Svaki put ja kad izađem na meč, ja dovedem sebe u neku fizičku formu da ja mislim da je to izbruseno do kraja i da ne može dalje, ali svaki put saznaš da možeš još. Postavljaš nove izazove pred sebe. Tako je, da. Pričala sam ja malo pre o ovim sportovima, pretpostavljam da si negde slušao i da voliš negde i fudbal i sve to pratiš i negde su to onako prilično miroljubivi sportovi i ti malo pre kažeš idem da ubijem čoveka. Šta se dešava to? Vi u ringu delujete tako, kao da ćete se bukvalno poubijati. Šta se dešava posle? Jel se vi družite? Naravno, na primjer, ja sam sa par svojih protivnika ostao u dobrim odnosima i preko Instagrama i poželimo sreću jedan drugom i na sljedećim mečima. To su oni što su preživjeli. Ne, svi su preživjeli, ali evo, nedavno je momak izgubio u amaterskom boksu život. Pre toga isto jedan Englez u profi ringu izgubio život. Znači, to nije baš sport, kao da kažemo sad, ovi ostali sport. Boks se ne igra. Boks je stvarno borba za život. Vidjeli smo i meč Marka Nikolića gde je on pokazao lavlje srce. Iako je Rus bio nešto odsečniji, nešto brži, nešto bolji na tu noć, vidjeli smo kakve povrede Marko pretrpeo. To je jedan pokazatelj ovim ljudima što su se tek skoro uključili u boks, da boks stvarno nije igra i da je boks jedna ozbiljna veština koju moraš da daš ceo život, jedna obsesija gde moraš da se totalno izgubiš ili da se pomiriš s time da će te neko pobediti nekad. Znači, vi u boksu morate budete i oprezni. Ako već uzmemo u obzir to šta se sve može desiti, osim toga što se boriš i kao da se boriš za život i opet možeš budeš oprezan da to ne bude neki, da kažem, udarac koji bi ne znam koliko štete naneo ipak protivniku. Ne, ideš da ga ubiješ. Ne? Ne, nema tu, ideš... Nisi shvatila, Bojana, on baš hoće da ga ubi. Da, ideš da udariš, da onesposobiš svog protivnika, da on ne može više kad tebi da baca udarce. I to je san svakog boksera, da ideš na nokaut. Tebi pomaže i to što si se bavio već borilačkim sportovima i pre boksa, ti si trenirao MMA. Jesam, ali trenirao sam nešto kratko sa našom MMA legendom Dušanom Džakićem i trenirao sam i kickboks dugo, ali to je sve na nekom rekreativnom nivou, da slobodno kažem. Tek kada sam pre jedno 5,5-6 godina počeo treniram boks, tu sam se ozbiljno zaljubio. Tada si, malo pre si rekao, shvatio sam negde da je boks obsesija. Kad si shvatio da si zapravo i ti opsednut time i da je to ono što želiš? Kada sam odradio prvi meč i pobedio sam, nisam poražen ni u amaterskom boksu nikada, niti u profi ringu i planiram da tako ostane. Sad ne znam još koliko ću amaterskih mečeva raditi, već prelazim na, ovo mi je meč sad od 8 rundi, sljedeći mora biti 10 rundi, amaterski boks je 3 runde, tako da ćemo vidjeti koliko ću još puta nastupati u amaterskom ringu, ali shvatio sam da sam opsednut posle prve pobjede, to je neki neverovatan osjećaj, ne može da se poredi ni sa čim. Jedino što mi je prouzrokovalo veću sreću je to kad sam dobio dete. Ali eto da vam nekako objasnim rang. Gradaciju. Da, gradaciju. Koliko ti se život uopšte promenio od kada si počeo da se, kažem, ozbiljno baviš boksom? Verujem da si morao da koriguješ izlaske. Pa ja nemam život više, stvarno. Ja živim sa ženom i s detetom u Titelu, treniram u Novom Sadu i
Mene niko godinama nije vidio. Stvarno, jedno dugo, stvarno. Pa niko ti ne veruje. Kaže iz režije ne veruje ništa. Sva sreća pa ova korona, pa nemaju nigde da ga vidi. Kad me umate negde, slobodno ne kažu, ali ja stvarno ne izlazim iz kuće. Ja živim sa svojim kerovima, stvarno sam ludak. Imam 30 pasa, živim s njima, sa ženom. Pa gde stoje ti psi? Tu su mi kod mene kuće. Svih 30? Ljubimo se usta, uživamo, da valjamo se po travi. Kako izgledaju tvoji treninzi? Pa ovako. Ujutru sad treniram po nekom ruskom sistemu, ujutru se trči, radi se neke vežbe snage, vežbe eksplozije, a popodne sam na boksu ili na sparingu kod Zorana Bačulova u Novom Sadu. Anđela, kako tebi ovo zvuči? Meni zvuči, ja i dalje kada recimo se spremam za sportske teme i kada pripremamo šta ćemo imati od sporta, meni se čini da Veljka i dalje viđam mnogo više u onim nekim drugim rubrikama. I dalje ljude mnogo više zanima o tome gde si ti, šta radiš, gde živiš. Jel bi volao da se to nekako malo promeni, da se malo više priča o sportu? Svaki publicitet je dobar publicitet. Ja idem svojim putem, za sada ništa me nije niti spotaklo, niti me zadržalo u jednom mestu, pa da ja imam neka negativna mišljenja o tom publicitetu. Mislim, dosadno je. Ali od malena te prati. Da, ja sam i ali stvarno nekad zna da izazove ono najgore u tebi, ono nemaš mir nikakav. Pride ja kada je za boks nešto, stvarno hoću i da ispoštujem svakog i da sve što treba, mislim uvek ja, ali nekad stvarno znaju i da preteraju isti ti mediji i sve u narušavanju tog tvog nekog mira. Pa pretpostavljam da je tebi kao sportisti zapravo potrebno ipak malo da se distanciraš od svega toga i da se posvetiš onako da se fokusiraš mentalno. Jeste, mentalno da se usredsrediš totalno na ono što je pred tobom. Ne smeš da imaš ništa nešto što ti odvraća pažnju s druge strane, ne smeš da odstupaš od cilja nikako. Ako Bog da, meč će biti 22. maja. Jesi li ti namerno tražio jakog rivala? Kako se to bira? Kako se uopšte određuje ko će s kim boksovati? Pa ja kao i svaki muškarac, mislim, glupo je reći da me ne dotiču ti komentari Veljko Ražnatović namešta mečeve, Veljko Ražnatović ovo. Pa evo sada smo došli na neki nivo gde ćemo isključivo ljude iz top 150, top 100, pa idemo sve do top 10, top 20, pa ćemo vidjeti onda kakvi će biti komentari. Ja znam svoj kvalitet i spreman sam da to pokažem, spreman sam da rizikujem sve i prezime i čast i ponos, srpstvo, šta god. Ako izgubiš, ali to se ne sme desiti. Ja ne razmišljam stvarno o tome. Ja duboko verujem da se to meni nikad neće desiti. Koliko je važno da mentalno budeš jak? Je li to podjednako važno kao da fizički budeš spreman, da budeš spreman i mentalno, da ideš jednostavno sa tim uverenjem da ćeš pobediti, da ćeš izaći kao pobednik iz ringa? Pa znate kako, mentalni sklop kod boksera, to je ono što je najbitnije. To odlučuje pobednika. Tako je, boks je jedan mentalni šah. Imate ljude koji udaraju mnogo jako, ali koji nisu bokseri za 12 rundi ili nemaju mentalni sklop da održe karijeru, dugogodišnju karijeru i da to bude neka karijera koju će se sutra okrenuti i reći dao sam sve od sebe. Znači, imaju neku mentalnu kočnicu, nešto im ne da, da li je to trema, da li je to nedostatak hrabrosti ili je prosto nedovoljno samopouzdanje u svoju veštinu. Ali kada imaš ovakvog protivnika koji nije izgubio, a 13 mečeva ima iza sebe, koji nije nokautiran, ti takođe imaš 9 pobjeda iza sebe, kako se ti pripremaš? Jel gledaš njegove borbe? Jel se informišeš? Pa pogledao sam, da, kada mi je moj menadžment tim. Jel mu tražiš slabosti? Pa znate kako, on je borac koji drži ruke gore i ide konstantno unapred. Ja sam borac koji boksuje na distanci i ja stvarno udarim stvarno jako, tako da srećno mu bilo. Eto, nek ide tako ka meni. Pa mi baš ne možemo da kažemo srećno mu bilo, da ne budemo sad lažno korektni. Neka, mi smo vernici, to svima želimo sve najbolje, tako i protivniku. Znači, ovo što mi sad kažemo, ideš da ga ubiješ, to je naravno cilj tvoj u boksu, ali na kraju dana ja ne želim njemu da umre, ne daj Bože, ili nešto. Znači, mi smo svi ratnici, ovo je stvarno ozbiljan sport i stvarno mu želim od Boga zdravlje. Ali misliš da on ima isti takav pristup kada... Ne znam, ne ulazim niti u njegovo razmišljanje, niti u njegov pristup. Moraš gledati prvo od sebe da budeš čovek, pa onda
Ti meni deluješ vrlo samouvereno i rekao si sve. Da li je moguće da nema, da postoji to totalno odsustvo straha od tog samog suočavanja sa njim? Jel ne postoji ni promil nečega što te plaši kada ulaziš u taj duel? Plaši me da neću nekad, na primjer, ali sad sam stvarno uradio sve što je potrebno. Plaši me da neću opravdati svoja očekivanja. Da ćeš sebe možda negdje... Jedino čega se plašim Boga i tog poraza, sve ću uraditi da nikad ne budem poražen. Nikad. Veljko, kada se setiš prvog svog meča, verujem da u svakom novom meču ti imaš sve manju dozu, da kažem, treme, a da ti je možda i adrenalin sve veći. Kada uporediš ove mečeve koji su za tobom poslednje možda 2, 3 i onaj prvi, kako ti to sad izgleda sa ove tačke gledišta? Pa moj prvi amaterski meč stvarno je bio stresan. Izleteo sam nešto, bacio levu ruku, momak me pogodio levom i desnom odmah preko glave i onda to je bilo malo biti ili ne biti, što se kaže. Ali ja i kad sam ulazio i u taj prvi meč, ja sam morao da me nekako nesvesti, da me ubije, ne znam. Ne može, poraz nikad nije opcija bio. Ja šta god sam radio, kad sam igrao fudbal, kad sam igrao košarku, kad sam igrao šta god, ja u klikerima ne volim da izgubim, a kamoli u, Bože sačuvaj, u boks meču. Često na tvojim mečevima možemo da vidimo i članove tvoje porodice, i majku, i suprugu, i sestru. Koliko ti je bitna njihova podrška i s obzirom na to da su to, ajde kažem, sve žene, a žene mi po prirodi smo malo plašljivije, nekad i mnogo plašljivije nego muškarci, nama to sve izgleda još strašnije nego što jeste. Šta ti one kažu? Pa ne znam, mislim, to je sve uvek jedno te isto, ali... Jel primetiš na njihovim licima neki izraz koji te onako možda čak i u meču poremeti? Majka i tetka, da. Tetka mi se uvek tokom trajanja mog meča moli konstantno. Ti to vidiš i znaš? Ne vidim, ja sam u ringu, meni kažu. A sestra mi kaže, ja nisam ni sumnjala. Kad se to sve završi. Tako da imam tu, mislim, imam potpunu podršku, one shvataju da ja nisam normalan za tim i da je to moj put, prosto ja nemam drugi put. Ja kasno je sad, kad si dao pola svoje mladosti za nešto, da ti sad... Pa ti si mlad, ne možemo baš reći pola mladosti. Pa jeste, kako, mislim, za boks i nisam više toliko mlad. Sad sam u pravim godinama, sad se pravi sve, 24 godine mogu i dalje da boksujem za juniorsku svetsku titulu. To mi je neki cilj. Ja ne planiram da se bavim boksom do 40. godine kao ludak, ali do neke 32. 3. Da, tako da na nekoj sam, što se kaže, polovini sada. I konstantno je pritisak veliki, konstantno se nivo povećava i ili plivaš ili toneš, nema treće. Mene samo zanima da li postoji neko ko ti uzor u ovom sportu, kao što pretpostavljam da si negde imao i kad si se bavio fudbalom ili već koji god sport da pratiš, da postoji neko čiji ti se stil dopada. Ima, naravno, nego je moja priča i moja pozadina je dosta drugačija od bilo kog boksera na koga se ja ugledam i van ringa i u ringu. Tako da ne bih mogao da se poistovetim ni sa kim, ali naravno u smislu ljudstva, čojstva, junaštva ima par šampiona na koje bih se ugledao. A ko su oni? Naprimjer, možda je kliše, ali eto, Muhamed Ali, najskorije Anthony Joshua radi predivne stvari isto i za decu i za boks klubove u celoj Engleskoj. Svaki put daje određen iznos novca da pogura engleski boks i to je nešto što bi ja isto voleo da radim. Voleo bih da stvarno stavim Srbiju na mapu. Ja mislim da ja imam taj kvalitet i to nije moje neko laprdanje, da tako kažem, nego je to mišljenje i trenera, ozbiljnih trenera sa Vladi Kavkaza, koji su sigurni da uz moje odricanje i moj rad ja mogu da dostignem, što se kaže, zvezde. Tako da to će mi isto biti adresa u budućnosti. Ono što je jako interesantno, to je zašto tebe publika voli. A to nije samo način na koji ti boksuješ, nego i to način na koji ti predstavljaš našu zemlju, ti ističeš rodoljublje, patriotizam. I to je nešto što nekako svakome od nas imponuje. Svi mi volimo kad se naše zemlje lepo pričaju. Kod mene nema sivog. Tako mi je ceo život. Jasno mora da se zna šta si. I u današnje vreme kada svi nešto pognutom glavom pričaju o tom srpstvu, o našim žrtvama i o našim herojima,
ja se ispravim i kažem sve kako jeste, ali to nije nešto kao je, zbog toga si ti dobar lik i tako svako treba da razmišlja. Jer ako gledamo našu slavnu istoriju i trenutno stanje u svetu... Imamo čime se ponosi. Imamo, tako je. Evo i danas je dan pobjede nad fašizmom, a ako se vratimo opet na priču o praznicima, a praznici su do skora trajali, mi smo također uživali gledajući i prateći te i na Instagramu i vidjeli smo da se tvoj mali sin pričestio i kako je to bio lep i radostan događaj za celu familiju. Dosta polažeš pažnje i vodiš računa i o pravoslavlju i o tome da se svi običaji ispoštuju. Pa kako ste proveli praznike? To je moje pitanje sada. Praznike smo proveli u krugu porodice, kao mislim i svi što su standardno sve u harmoniji. Imali smo jedan veliki ručak. Jedan dan smo bili u Beogradu, prvi dan Uskrsa, drugi dan smo bili kod nas u Titelu. Veliki ručak, jagnje, prase, super. To ti neće remetiti sad ove treninge? Neće, ja sam... Smiješ da jedeš, nisi ja nekim posebnim planovima ishrane. Ja imam brz metabolizam, nemam te probleme. Dobro. Anđela? Meni deluje kao da Veljko zaista ima sve predispozicije da bude jedna velika zvezda i malo pre je pomenuo neke velike zvezde i jedino ja mislim što nama dvema preostaje da mu poželimo da idu u tom pravcu i da to sve krene onako kako treba i kako je on zamisli. A da li bi voleo možda sutra da ti sin bude voleo bi da, i trenirat će sigurno boks, znaće boksu, to sad da će se baviti profesionalno, to je na njemu, to ne može niko se nabedi, to je stvarno muka. Nije sad, vi vidite, uletimo u boks, iznabadamo se malo, da ne kažem sad, odboksujemo meč, da neko digne ruku, euforija, srećao, a šta se sve pre toga dešava? Koliko ti umireš, koliko tebe sve boli, koliko ti nemaš vremena sam za sebe, za obaveze, za posao, za ništa, to niko ne vidi. Niko ne vidi tugu, niko ne vidi muku. I čekaj, ti to želiš svom sinu, ako sam ja shvatila? Ako on to sam izabere, to je profi boks. Amaterski boks je druga skroz priča, to je... Čekaj, ili šta onda kažu tvoja supruga, sestra, majka, tetka, kada dođeš kući tako sa povredama i ti kažeš i sam da to boli, da kukaš? Šta one kažu? Pa sam su hteo, ne obraćaju pažnju ili... Ne, mislim, ja ne kukam. Kukam jedino ženi moje. I njoj stvarno kukam. Legnem u krevet i kažem, Bogdanka, sve me boli. Ali generalno ne kukam, mislim, to je moj put. Šta ti kaže ona kada kreneš na meč? Ništa, imamo mi ritual, to već, ja mislim, svi znamo, ruke i to je to. Ili imaš još neki ritual? Nemam, nijedan više. To mi je jedini. I gledam da, to mi je nešto sa početka, trudim se da ne verujem u te stvari, ali eto, to nam je malo slatko, tako smo počeli i to je to. A sad da imam sad kao, ne znam, crne gaće, bele rukavice, to mi nije bitno. Ta su ever, da. Šta je sad tvoj plan? Koga želiš da vidiš sljedećeg u meču nakon što pobediš ovog Slovenca? Nakon što u Sloveniji pobediš? Imamo, da mi već se pravimo da to se desilo. U dogovorima smo trenutno s jednim Albancem da odradimo meč posle ovog meča, tako da se ne bih još da trčim pred rudu, ali ako se to bude finalizovalo? Tako je, finalizovalo. Imaćemo jedan ozbiljan fajt. Već mi Repić ovako radi i jedva čekam. A gde bi mogao da se održi taj fajt? Ja se nadam u Beogradu pred domaćom publikom. Dobro, očekujemo i to da nam najaviš. Ja se nadam da će Bog. Imamo još malo vremena. Tvoja poruka za sve naše gledaoce, možda za svu decu koje razmišljaju da se bave sportom, za sve tinejdžere, da se bave boksom konkretno, da li to treba da rade, da li ne treba. Jer sad roditelji nakon ove tvoje priče su, verujem, uplašeni. Jer oni kažu, vidi kako je Veljko rekao, ubiće protivnika. Profesionalni sport je gladijatorski sport i profesionalni boks, ne profesionalni sport. I amaterski boks je 3 runde trajanja meč. U profiju je sve preko 6, 8, 10, 12. To je stvarno dugo vremena gde ti i drugi čovjek idete glavu da otkinete jedan drugom. I šanse za povredama i šanse za trajnim posljedicama su mnogo veće od amaterskog boksa gde su i rukavice veće i trajanje meča je kraće i sve. Tako da svakog bi posavjetovao, pošto sam i pre neki dan
dao izjavu da ako niste dobri, ne treba se baviti time, ali to sam mislio za profi boks. Svako treba da trenira boks, jer to uči disciplinu, uči čojstvu, junaštvu, učite pravim stvarima, pravim vrednostima i naučiš da ceniš druge ljude. Posebno kada te par puta ponize u bokserskom smislu, kada te... Jesu li tebe ponizili nekad u bokserskom smislu? Kako nisu, i padao sam na guzicu i sve mi se dešavalo, ali sam uvek ustajao i uvek sam imao još veću želju, ali nikad, Bogu hvala, me niko nije zaustavio, nikad nikakve te neke ružne stvari, ali sve što sam trebao da prođem sam prošao i imam još naravno puno da prođem, ali za sada nemam nikakve, kako da kažem, ne kajem se. Opet bih sve. Tako i treba da bude. Hoćemo da završimo u nekom još pozitivnijem duhu, malo da se dotaknemo i porodične atmosfere ponovo. Ti si sada u titelu. Koliko ti je to, da kažem, je li ti to teško palo ili ti je to prijalo? To mi je ekstra. To mi je mozak, odmaram tamo i uživam i ne bi menjao ni za šta. Ko kuva? Bogdana. Bogdana? Da, ekstra. Znaš li ti išto da skuvaš? Ili ste potpuno podelili poslove? Pa nismo uopšte podelili poslove. Ja imam svoje poslove, to je boks. Oko deteta nam pomažu stvarno i moja mama i njena mama i sestre njene i svi živi, tako da stvarno smo blagosloveni u svakom smislu. Čekamo 22. maj, pratit ćemo ovaj meč, a čuli smo koji su tvoji poslovni planovi, to jest ovako planovi što se tiče sporta, a kada je porodica u pitanju, imaš li tu neke privatne neostvarene želje? Pa radimo na sledećem nasledniku ili naslednici i vidjet ćemo. Dobro, pratit ćemo onda sve što se bude dešavalo. Sve pratimo. Anđela? Pa ništa, kažem, ja sam opet negde zaključila, nisam znala previše o boksu. Mnogo mi je razjasnio Veljko sada neke stvari i to je zaista sport očigledno koji se prosto iz ljubavi, kao što se opredeliš za bilo koji drugi sport i za ovaj se opredeliš iz ljubavi, a ljubav ponekad boli i to je normalno i samo da ne boli previše. I da sve ide u pravom smeru. Pa i da boli previše, gotovo je. Kad se odlučio na taj put, gotovo je. Eto, lepo ste zaključili vas za ovu priču. Veljko, hvala ti još jednom i puno sreće. 9 mečeva, 9 pobjeda, da bude i 10. pobjeda, pa ćemo onda da pričamo. Idemo do kraja. Hvala vam. Idemo do kraja. Hvala tebi. A u Evropi se danas obeležava 9. maj kao dan pobjede nad fašizmom i dan Evrope u znak sećanja na završetak Drugog svetskog rata. Prošle godine parada u Moskvi je odložena zbog pandemije, ali ove godine više od 12.500 pripadnika ruske vojske bilo je na Crvenom trgu. Bio je i naš ambasador u Rusiji, Miroslav Lazanski, koji je i moj sagovornik. Dobro jutro. Je li izgledalo velelepno? Prošle godine parada nije bila održana, ali se sa odloženim datumom. Šta je sve od naoružanja prikazano? Moram da vas prvo ispravim. Prošle godine parada je bila. Bila jubilarna parada, ali je odloženo bio samo marš besplatnog puka i on je bio online. Kao što i ove godine marš besplatnog puka takođe online. Znači, parada je bila i prošle i ove godine. Ovo što je ovu godinu i ovogodišnju paradu karakterisalo, to je pre svega fantastično umeće ruskih pilota koji su leteli na granici, ajde da kažemo, ekstremno niskog leta, jer je bila niska oblačnost i do možda 10 minuta pre početka parade zapravo se nije ni znalo da li će vazduhoplovni ešalon biti, da li će biti održan, dakle, let svih aviona, jer donja granica njihovog letenja je bila negde ispod 500 metara, što je apsolutno, kad su u pitanju ljudi ispod, gledaoci i tako dalje, zaista neka vrsta rizika. Od jutra su sa aerodroma Kubinka kraj Moskve letali specijalni avioni koji su posebnim hemikalijama razbijali gradonosne oblake, jer u protekla 2 dana je nad Moskvom bila kiša, čak i na vreme parade palo par kapljica onako kiše, ali uspeli su ipak da rastaraju, da nije bilo kiše i da su omogućili avijaciji ipak da proleti iznad Crvenog trga. Što se tiče vojne tehnike,
prikazano je sve ono što je bilo i prošle godine, osim prvi put su prikazani mali tenkovi roboti Uran, koje ruske jedinice koriste u Siriji. Dakle, to su roboti, oni su prikazani na 2 vučna voza, od Urana su bila ukrcana. Drugo manje više je bilo sve od protivvazdušnih sredstava, bio je raketni, zatim bio je sistem Buk M3, zatim Tor, sistem kratkog dometa zajedno i Pancir, to su 2 sistema kratkog dometa. Od artiljerijskih sredstava višecevni raketni bacači Tornado i TOC, zatim od samohodnih haubica kalibra 152 mm, haubice Msta i Kacija, šta je dalje bilo, oklopni automobil Tigar u različitim verzijama. A kakav je vaš subjektivni utisak? I šta je Putin govorio? Da li je on zadovoljan? Kakve su njegove izjave i impresije? Pa politička poruka predsjednika Vladimira Putina, a svaki na svaki radi govor predsjednika i politička poruka, ona se odnosila pre svega na podsjećanje svetske i domaće javnosti na ogromne žrtve koje je sovjetski narod dao Sovjetskog saveza u pobjedi nad nacizmom i fašizmom, na najveće bitke Drugog svjetskog rata na evropskom kontinentu koje su se odigrale upravo na prostorima nekadašnjeg Sovjetskog saveza. Predsjednik Putin je naglasio to savezništvo i zajedništvo svih građana i svih vera. Imamo, čini mi se, mali tehnički problem. Sovjetskog saveza u borbi. I pri tome je naglasio da ima pojava antisemitizma, da je u svetu prisutna rusofobija, da je to vrlo opasno, da se pojavljaju recidivi nacizma, da pojedine države sebi žele da priušte poziciju privilegiju. A jel možemo da očekujemo Putina uskoro u Srbiji, sada u maju, na primjer? Sada u maju ne, jer takve posjete se dogovaraju na najvišem nivou, a poziv predsjedniku Putinu za dolazak u Srbiju je otvoren, a o datumu dolaska dogovorit će se 2 predsjednika, predsjednik Vučić i predsjednik Putin. I vi ste imali dosta sastanaka u prethodnom periodu. Kakve sastanke ćete imati u narednom periodu? Hoće li se dešavati nešto važno da možemo da najavimo sada? Pa ne možemo da najavimo. U diplomatiji se sastanci ne najavljaju baš tako rano. Prvo se sastanak održi, pa se onda najavi. A sa ovih održanih imate li neke možda lepe informacije za nas? Ima puno toga, ali nije za vas. Pa onda da nam dođete u goste kad se vratite. Pa uživo da pričamo. Slaba je veza, nešto namučili smo se tokom ovog razgovora. Hvala vam na gostovanju, hvala vam što ste izdvojili vreme i govorili za jutarnji program Prve televizije. Jaoj! Šta ste smislili sad? Za kraj, kao i obično, gledamo beogradske priče. Ja ne znam kada će ih pustiti. Jaoj! Hvala! Pa zato ste me namučili čitavog dana. Niste išli po tortu, znao sam da nešto smerate. Hvala vam! Ja sam mislila za ovu to. Pa da, znala sam da nešto smerate, ali nisam znala da ćete baš ovo uraditi. Pa jesam, ja sam mislila proći rođena bez torte. Jesam. Jao, i hvala vam. Jeste, stvarno je lepa. Dobro, da zamislim želju, kažu iz režije, pa da najavim beogradske priče. Dobro, hvala vam. Evo, mene stiže za 5 minuta. Hvala još jednom. Za kraj, kao i obično, poštovani gledalci, gledamo beogradske priče. Budite i sutra uz jutro na Prvoj. Sa vama će biti Filip i Marijana, koja se vraća sa odmora.
Prijetan dan. Ubistvo kneza Mihajla. Prvi politički atentat u novijoj srpskoj istoriji dogodio se 10. juna po novom, odnosno 29. maja po starom kalendaru 1868. godine. Tada se završio život prvog prosvećenog srpskog vladara u modernom dobu, kneza Mihajla Obrenovića, koji je od Srbije stvorio Pijemont Balkana i čiji je san bio ujedinjenje hrišćanskih naroda ovog dela Evrope. Ubistvo kneza Mihajla je atentat čija politička pozadina nikada nije otkrivena. Mesec dana pre atentata srpska policija dostavila je knezu informaciju o pripremi ubistva, međutim ni Mihajlo ni njegovi saradnici nisu verovali da je to moguće, jer je vladar bio omiljen u narodu, posebno posle preuzimanja srpskih gradova od Turaka, što se dogodilo godinu dana ranije. Možda zato što je imala informacije o topčiderskom atentatu, srpska policija je brzo posle ovog čina uhvatila atentatore i suđenje ubicama počelo je 4 dana kasnije, a 14 od 18 optuženih osuđeno je na smrt i streljano na Karaburmi. Zanimljivo je da je tokom streljanja stradao komandant streljačkog voda, oficir Vasa Mijatović, jer se jedan od ispaljenih kuršuma odbio od kamena i pogodio ga pravo u čelo. Na suđenju nije dokazana politička pozadina ubistva. Ipak, postoji mnogo indicija koje govore da je bila u pitanju politička zavera u koju su brojni tadašnji političari pokušali da se dokopaju vlasti u Srbiji. Sve je to zaustavio ministar vojske Milivoje Petrović Blaznavac, koji je posle ubistva izvršio državni udar, doveo naslednika prestola Milana Obrenovića u zemlju i sprečio rasulo i mogući građanski rat u Kneževini Srbije. Najviše se sumnjalo na Karađorđevića, a tokom sudskog procesa pokazana je i zaplenjana prepiska bivšeg kneza Aleksandra Karađorđevića sa organizatorom zavere, advokatom Pavlom Radovanovićem, koji nije krio da je organizovao ubistvo, ali je tvrdio da je njegov cilj bio da Srbija postane republika. Nešto kasnije, u Pešti, po srpskoj optužnici, održano je suđenje bivšem knezu Aleksandru Karađorđeviću, koji je oslobođen zbog nedostatka dokaza. U samoj Srbiji vodila se borba između ministra vojnog Milivoja Blaznavca i Ilije Garašanina oko toga ko će da prigrabi vlast. Sumnjalo se i na starog Garašanina, koga je knez sreo pre nego što je krenuo šumskom stazom na kojoj će ga ubiti i pozvao ga da se prošetaju zajedno, a Garašanin je odbio taj predlog, pravdajući se da u Košutnjaku ima zverova. Pored kneza je bio Ilijin sin, Svetozar Garašanin, knežev adjutant, koga su optuživali da je imao kod sebe samo sablju, a ne i vatreno oružje, iako je bilo izveštaja o pripremi atentata. Svetozara je do kraja života pratila sramota da nije zaštitio kneza, već da je pao sa konja i onesvestio se. Njegov otac Ilija, koji je bio u Topčideru, nije ni pokušao da vidi šta se desilo knezu i njegovom sinu, već je seo u kočije, odjurio u varoš i zakazao sednicu ministarskog saveta, iako nije imao ovlašćenja da to učini. Bilo je teorija da se u Košutnjaku tog trenutka nije slučajno našao i britanski poslanik u Srbiji, Longworth, imajući u vidu da je Britanija bila jedina evropska sila koja je podržavala opstanak Otomanske imperije, kojoj je Srbija, predvođena knezom Mihajlom, bila najveći politički protivnik. Ubijenim knezom nije bila zadovoljna ni Rusija, koja je posle njegovog ubistva otvoreno podsticala ambicije crnogorskog kneza Nikole Petrovića da traži presto Srbije, pošto Mihajlo nije imao direktnog naslednika. 5 narednih godina, do punoletstva mladog kneza Milana, Srbijom je vladao namjesnik Blaznavac.
Zanimljivo je da se oženio Katarinom Konstantinović, bliskom Mihajlovom rođakom, u koje je ubijeni knez bio smrtno zaljubljen. Dugo se verovalo da je upravo njoj knez Mihajlo posvetio jednu od najlepših srpskih ljubavnih pesama, Što se bore misli moje, dok se nije saznalo da je pesma zapravo posvećena drugoj kneževoj velikoj ljubavi, Kleopatri Karađorđević. Spomenik knezu Mihajlu nalazi se na našem centralnom trgu, kako i dolikuje vladaru koji je posle 5 vekova vratio Beograd u srpske ruke. Kneževa skulptura podsjeća nas na tragičnu sudbinu tog prosvećenog srpskog vladara, oslobodioca Srbije, koji je od naše zemlje napravio lidera na Balkanu i reformatora koji je menjao i modernizovao društvo. Podsjeća nas i da se, nažalost, u Srbiji uvek nađe neko ko misli da su njegove lične ambicije važnije od nacionalnih ciljeva.